Danas je zaista bilo veliko zadovoljstvo da učestvujemo na jednoj konferenciji na visokom nivou koju je organizovala pre svega ministarka za evropska pitanja i ustavna pitanja u Mađarskoj, gospođa Judit Varga, ali na kojoj su učestvovali i ministar Sijarto i komesar za proširenje Varhej i državni sekretar Dovžan iz trenutno predsedavajuće Slovenije i poslanik Andor Deli. Dakle, zaista izvanredna prilika da govorimo o budućnosti, konferencija zapravo o budućnosti Evrope i zaista izvanredna prilika i to u kakvom zdanju, dakle i pred kakvim auditorijumom, dakle u Mađarskoj akademiji nauka, što je mislim posebno važno i što pokazuje da zaista Mađarska na aktivan način i kroz dijalog i sa akademskom zajednicom i sa privrednom zajednicom i uopšte na više nivoa razgovara o budućnosti Evropske unije, a mislim da je od izuzetnog značaja što sam dobila poziv da učestvujem zapravo samo mi smo, evo, što se tiče bar predstavnika Zapadnog Balkana, ovde učestvovali, ja izražavam veliku zahvalnost na tome. To je odlična prilika bila da porazgovaramo o različitim aspektima, dakle, procesa evropskih integracija i politike proširenja, jer zapravo tema konferencije jeste bila da li je politika proširenja nešto što ojačava Evropsku uniju i da li ona vodi ka jačoj Evropskoj uniji u budućnosti. Čuli su se zaista pozitivni tonovi, bar od predstavnika Mađarske i Slovenije i naravno komesara Varheja, iako smo svi svesni, ja sam bila vrlo otvorena u svom govoru, dakle svesni problema sa kojim se politika proširenja suočava, ali rekla bih da se suočava sa jednim nepoverenjem dela možda nekih članica Evropske unije prema tome da li proširenje donosi neku konkretnu korist, dakle ili ekonomsku ili političku, da li unapređuje demokratiju i uopšte konkurentnost Evropske unije u celini. Zaista je neki zaključak da moramo svi zajedno da radimo na tome, dakle i Evropska unija, zemlje članice i mi sa Zapadnog Balkana, da li kandidati ili potencijalni kandidati i zemlje koje pristupamo, kao što smo Srbija i Crna Gora, dakle, da li zaista možemo da komuniciramo na pravi način sa našim društvima, sa našim javnim mnjenjima, zašto je politika proširenja zaista važan stub osnaživanja Evropske unije i njenog jačanja u smislu globalne konkurentnosti. Dakle, sama ideja za okruživanja Evropske unije, dakle, u svojim prirodnim granicama, dakle, onako kako je i predvidela Pariska povelja za novu Evropu iz 90. da Evropa, da bi bila ujedinjena, mirna i prosperitetna, treba da bude udružena i ujedinjena od istoka i zapada i severa i juga, zaista bi trebalo da ostane fokus te ojačane i energičnije Evrope u budućnosti ili Evropske unije i mislim da je Srbija, ja sam to ovde istakla, pokazala tokom dve najteže godine u modernoj istoriji za čovečanstvo, da nijednog trenutka nismo se ni žalili na promenu pravila, ni žalili se na to što se menjaju pravila igre u sred igre, dakle da se uvodi nova metodologija pregovora koju smo aktivno odmah prihvatili, sve unapredili i strukture za vođenje pregovora i reformski proces, što je prepoznato u poslednjem izveštaju Evropske komisije i gde je zaista pomenuto da je Srbija na jedan promptan način zaista odgovorila svim zahtevima nove metodologije, a paralelno radili na onome što je bilo ključno i u našem procesu i ranije, a i po novoj metodologiji je nekako još više izraženo, a to je, dakle, reforme u oblasti vladavine prava sa fokusom na, dakle, ustavne amandmane u cilju unapređenja nezavisnosti i efikasnosti pravosuđa, koje se inače sada u Evropskoj uniji posmatra kao najznačajnija aktivnost u reformskom procesu. Mi ne samo da se, kao što sam rekla, nismo žalili, nego smo sve snage u dve najteže godine, boreći se sa pandemijom, boreći se da zaštitimo i obezbedimo najbolje za naše građane i u zdravstvenom smislu i u smislu tog socioekonomskog oporavka koji je važan i koji će tek biti važan i u budućnosti, mi nismo zapostavili reformski proces, nego smo ga ubrzali, unapredili, politički ga još snažnije poveli i to je rezultiralo jednim zaista dobrim izveštajem koji pokazuje jedno realno stanje naših aktivnosti i preporukom Evropske komisije da Srbija otvori dva klastera, klaster 3 za koji smo se spremili inkluzivni rast i konkurentnost i klaster 4 zelena agenda i održiva povezanost i koji je dobar okvir za sve buduće investicije iz Evropske unije upravo da bismo došli na jedan lakši način i sa manje troškova došli do ciljeva zelene transformacije, dakle ulaganjem u zelene projekte, zalaganjem u zaštitu životne
životne, zapravo investiranjem u zaštitu životne sredine i uopšte borbu protiv klimatskih promena, koja je zaista postala ne samo vodeća politika Evropske unije, već i na globalnom nivou zaista dobija pun zamajac. Prema tome, sve su to razlozi zbog kojih je konstatovano i ovde na ovoj konferenciji da je Srbija već sada kao pristupna zemlja, kao zemlja koja pristupa u pristupnom procesu, pokazala puno kapaciteta da i sada bude ona koja će da doprinese konkurentnosti i otpornosti Evropske unije, a istovremeno da smo naše politike premrežili sa politikama Evropske unije u različitim oblastima i da je to već pokazalo rezultate. Zaključak je istovremeno bio svih učesnika da i Evropska unija mora da pokaže da je nova metodologija zaista unapredila predvidljivost i kredibilnost procesa i da ono što je Srbija pokazala da je već uradila i zaista pokazala i političku volju i spremnost i na neku vrstu i, da kažem, jedne fleksibilnosti vođenja tako, ja bih rekla, zahtevne politike u teškim vremenima, da to sad mora da bude nagrađeno i konkretnim koracima, onako kako proces i nova metodologija to i nalaže. U tom smislu izraženo očekivanje svih, uključujući komesara Varheja, da ćemo već iduće nedelje na međuvladinoj konferenciji tokom slovenačkog predsedavanja otvoriti bar jedan klaster, najviše izgleda ima klaster 4, za sada, s obzirom da su tu 4 poglavlja transevropske mreže, dakle zaštita životne sredine, transport i energetika, dakle sve važne politike u okviru klastera koji se tiče zelene agende i održive povezanosti. Ja sam ovde pomenula da je Evropska unija u ovom smislu već zaista postala nama važan partner, imajući u vidu da brojne i značajne projekte održive povezanosti upravo finansiramo uz pomoć grantova Evropske unije i povoljnih kredita iz Evropske investicione banke i Evropske banke za obnovu i razvoj. Pomenula sam, naravno, deo pruge na koridoru 10, dakle, koji je vrlo važan, dakle, Beograd-Niš, pruge gde je inače pre dva meseca, nešto više od dva meseca, posetila početak radova i predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen zajedno sa našim predsednikom Vučićem. I evo, pre nekoliko dana, takođe, veoma važan projekat, takođe, podržan sredstvima Evropske unije, grantovima i povoljnim kreditima, a to je autoput Mira, dakle, koji će povezati Beograd i Prištinu, ali istovremeno počeli smo od one, odnosno nastavljamo sa onom deonicom od Niša, dakle Niš-Merdare, koja je vrlo važna i za koju, za tu sekciju je već opredeljen taj značajan novac i grantovi, i baš nedavno je bio na početku radova predsednik Vučić i ambasador, šef delegacije Evropske unije u Srbiji, gospodin Žiofre. Dakle, to su konkretni načini kako zajedno radimo na svim projektima održive povezanosti. Ja sam vrlo zahvalna, naravno, i Mađarskoj, koja je organizovala i pozvala nas da učestvujemo u debati o konferenciji o budućnosti Evrope, kako mi vidimo proces, gde su problemi, šta može da se unapredi i kako mi doprinosimo, upravo sa ciljem razuveravanja te skeptične javnosti u pojedinim zemljama da proces ne donosi nikakvu korist, dakle, Evropskoj uniji, naprotiv. To je uzajamno koristan proces sa vrlo jasnim spiskom koristi i za Evropsku uniju i za novu državu članicu, odnosno za kandidata, u ovom slučaju i za nas. Taj proces će trajati neko vreme, ima tu puno posla, niko to ne osporava, međutim mora da se pokaže kredibilnost procesa. Kako ostvarujete reforme, kako radite na evropskoj agendi reformi, tako moramo i da napredujemo. I zato očekujem ipak da će se otvoriti barem jedan klaster i time pokazati celom regionu, koji nikakav na kraju korak izgleda neće napraviti, ostatak regiona, da je ipak proces živ, da je nova metodologija živa i da možemo sa više entuzijazma i sa podstrekom za nastavak reformi da nastavimo dalje, a sve je to u interesu na kraju naših građana.